O dešavanjima u parlamentu sa Srđanom Bogosavljevićem, istraživačem javnog mnjenja i konsultantom u agenciji Ipsos Strategic Marketing, razgovara Lijana Stanković. Ko izazivanjem incidenata u parlamentu dobija političke poene, a ko ih gubi, i da li će zavetnici ostati jedini koji su posle skupštinske rasprave promenili dres? O svemu tome razgovaram sa svojim gostom. Hvala vam što govorite za Tanjug. Dobro večer. Najpre, kada pogledamo jučerašnji i današnji dan u parlamentu, kome u prilog ide takva rasprava? Znate šta, istraživanje javnog mnjenja uglavnom se bavi gledanjem u retrovizor. Dakle, nemate podatke od juče i prekjuče, to je moguće, ali nemamo podatke, niti ima Ipsos, niti čini mi svi koji ima podatke. Ono što iz iskustva znamo da su sve sukobi i sve svađe među istomišljenicima veoma loše. Ali kako ovo nisu svađe između istomišljenicima, mogu biti dobre ili obema stranama ili samo jednoj koja je u nekakvom verbalnom ili drugom sukobu. Meni se čini da očigledno da s obzirom da je Aleksandar Vučić u glavnoj ulozi i da mnogo više se diskutuje o njemu nego o temi, da svakako on može da očekuje da nešto profitira i SNS da nešto profitira od ove rasprave. Ako govorimo samo o javnomnjenskom profitiranju, mada mi se ne čini da to u ovom trenutku ni tako važno ni tako bitno s obzirom na temu o kojoj se sukobljavaju mišljenja. E sada, kada govorimo o suprotstavljenim stranama, ono što smo takođe čuli jeste da je određen broj poslanika zavetnika prešao u Srpsku naprednu stranku, i ono što je predsednica te stranke rekla jeste da otprilike u porastu desnica kada su u pitanju istraživanja i da je to izazvalo, da kažemo, histeriju u tim kao vladajućim krugovima, kako je ona rekla. Dobro, da li je neko imao histeriju ili imao histeriju, ja stvarno to ne znam. Ono što jeste istina, to je da desnica u zbiru ima rast, s tim što mi trenutno imamo toliko iscepkanu političku scenu, ne računajući u jednu veliku stranku, da ne znam, kako gledam istraživanja u posljednje vreme, to bi po sadašnjem cenzusu 4-5 stranaka moglo pređe cenzus, a onda imate jednu ogroman broj stranaka koji tu nešto se vrti oko 1-2. E sad, kad se sve to zajedno sabere, vi vidite da ima neki rast desnice, posebno od ukrajinske krize na ovamo, ali to nije impresivno i nije vidljivo na jednoj posebnoj stranci, nego se to rasporedilo po svim strankama. Možda DSS ima najizrazitiji nekakav rast. Kada govorimo upravo o toj rascepkanosti, da li su onda ovakve, uslovno rečeno, predstave i potrebne da bi možda ljudi lakše zapamtili ko je ko, jer verovatno da malo njih zna da pravi razliku? Ja verujem da oni misle da jesu, ali mislim da je vrlo teško da se razazna ko je ko kad se govori ovako, ne mislim da se govori u glas, nego prosto preveliki broj nekakvih sličnih opcija i na levoj i na desnoj strani, uslovno govoreći, jer mislim da ni leva ni desna nisu jako, ja čak više volim da razlikujem tu, da jedni su apsolutno proruski, a drugi su ili antiruski ili nisu baš potpuno jasni. Dakle, tu je nekakva distinkcija, ali sa jedne i sa druge strane ima previše različitih opcija i različitih mišljenja da bi to prosto prosječan gledalac koji ne udrži olovku i ne potlači šta vi mislite, mogao da primeti koje su razlike. Dakle, jedino što on vidi da oni pokušavaju da se nadmeću sa Vučićem. I to je ono što se vidi kao čovekom koji ima više informacija, više odgovornosti i očigledno više posvećenosti. E sada, kada govorimo o podacima, nemate ih sada za ovu raspravu, ali kakva su iskustva u odnosu na prethodne, u smislu da li građani imaju jasniji stav o pitanjima koja se pokrenu pred parlamentom kada predsednik dolazi tamo? Obično su to ovako maratonske sednice koje traju duže od jednog dana. Pa, znate šta, ima nekoliko stvari koje se, tu su zapravo Kosovo je i cela ta tema. Kosovo i Metohije, već kako volite da kažete, ali to je tema koja je apsolutno najozbiljniji politički problem koji Srbija ima, i ne sada, nego već jako dugo. U vreme 2000-ih, početkom 2000-ih, kad je bilo najveće proevropsko raspoloženje, i tada smo, kad smo postavili pitanje a da li biste bili za Evropu ako je uslov Kosovo, dobijali po 20% poena manje. Znači, umesto 70, dobijali smo 50% ljudi. Dakle, to je taj
očigledno je snaga kosovskog pitanja velika. Ona je velika emotivno i ne treba misliti da su to samo priče iz nekih istorijskih udžbenika. Uzmite podatak da prema popisu 2001. i 2011. oko 500.000 ljudi je rođeno na Kosovu, a živi u Srbiji. Tih ljudi su emotivno vezani za Kosovo. Oni su prodali svoju imovinu, to je najverovatnije tačno, ali su oni emotivno jako vezani i u ovih proteklih 20 godina su stvarali svoje veze, svoje brakove, deca su, nisu direktno rođena, su poreklom odatle i oni prenose priču o stradanjima Srba. Dakle, ima se jedan utisak o zapravo velikoj nepravdi, s jedne strane. S druge strane, svaka priča o tome da se nešto pomeri se u odnosima prema Kosovu u Srbiji se sapliče na formalnim stvarima. Kosovo je u definiciji Ustava, znači mora referendum da se promeni Ustav da bi se uopšte moglo govoriti o potencijalnom nekakvom priznanju. A onda treba još i da se referendum za priznavanje. U ovakvoj atmosferi, u ovakvom broju, ne govorimo o današnjem, govorimo jako dugom, o periodu od 25 godina praćenja javnomjenskih podataka, vi nemate mogućnost takve referendume dobiti, bez obzira što i kakva je popularnost vladajuće strukture. Dakle, jedan, ne postoji algoritam da se izađe tako lako iz ovog čvora, imate javno mnjenje koje ima podlogu za taj stav i imate na kraju krajeva kao antipod toga, izvinite što tuže pričam, ali mislim da sam uhvatio cilinu, da imamo Evropsku uniju koja gubi relevantnost. Ona jeste jasno cilj i politički gledano i prosto nemate bolji cilj. Ali gubi se relevantnost. Vi ne vidite šta Evropska unija traži osim što nudi ništa, a traži nešto. Pa tako i predsjednik nešto rekao da od štapa i šargarepe ostao samo štap. Pazite, mi smo, ne znam, pre 15 godine pitali da li mislite da će Evropska unija postavljati, kako ocenjujete, da li će postavljati nove uslove, neće postavljati uslove. I tada je 3/4 ljudi govorilo postavljaće nove uslovljavanja. Iako nije mnogo uslovljavanja, više insistiraju na starim uslovima. Sada govori još 10% poena više. Dakle, prosto imamo jedan, vidimo da nas uslovljavaju, ni komunikacije evropskih tih ljudi koji se bave nam, ni komunikacije naših političkih elita, govorim od 2000 do danas, nisu bile takve da su stvarale realnu sliku. Mi smo jedno vreme govorili bit će sutra Evropa. Pa nije bilo. Sada ljudi misle da neće biti nikad, što takođe verovatno nije tačno. Ali prosto imamo ozbiljan, i to nije samo problem Srbije, to je problem i ostalih, ozbiljan gubitak relevantnosti. Pogledajte samo podatak kakav je odnos prema Evropi kod pristalica i oni koji glasaju za određene stranke. Iako stranke prepoznamo kao izrazito antievropske i izrazito proevropske, njihovi birači su manje ili više podeljene, ali podeljene. U svakoj stranci imate jednih i drugih. A kada pogledamo istraživanja zvanična, imamo ono koje je uradilo resorno ministarstvo i koje pokazuje da 40% građana podržava članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Predsednik je upravo i to komentarisao, pa je rekao da misli da to nisu ispravni podaci, da on ima neko drugačije istraživanje. Da li možda vi imate neke podatke na to? Pazite, prvo nema zvaničnih, bez obzira koje, nema zvaničnih istraživanja. Istraživanja imaju svoje uzoračke i neuzoračke greške, zavisi i od veštine i od znanja, od svega onoga ko sprovodi istraživanje. Dakle, nima nikakvo zvaničnog, postoje prosto različite istraživanja. Pa ministarstvo ga je naručilo. Ali nije zvanično istraživanje, niti je to ubačeno u bilo koji službeni glasnik, nego je prosto jedan podatak. Mi nemamo takav, Ipsos nema takav podatak, ima nešto niži podatak, ima podatak koji govori u prilog krize proevropskog stava. Ono što smo, ja volim to da istaknem, broj ljudi koji misle jako dobro Evropi je bio negde prosečno oko 25 u periodu 20 godina, 25%. A prosečno oko 50% bilo za Evropu. Dakle, tek svaki drugi je mislio lepo o Evropi. Dakle, Evropa nije uspela da ta tema Evrope nije uspela da se nametne kao nešto što je za nas strašno važno u celom ovom periodu. I ono što mi se sada čini, da se ne smanjuje broj ljudi koji misle o Evropi, smanjuje se broj ljudi koji
bi glasao za Evropu. Međutim, trenutno smo toliko daleko od mogućeg glasanja da ne bih rekao da je to tako važna činjenica, koliko mi je važnije ovo da taj kor, da ti najsnažniji pristalica ti je tih oko 25% za Evropu, od toga ne odustaje, da se taj brojka ne smanjuje. Tako da, ako govorimo... Vaši podaci su znači 25? Ne, 25% voli Evropu, a naši podaci su manji od 40, ali nisu, ne znam, čak ne znam ni na pamet, ali manje sa 30 i nešto posto za Evropu. Tako da, prosto, hoću da kažem, nije sutra referendum, pa da sad imamo problem toga. Problem je što Evropa ne nudi, jer kad god je, evo sad drugi rače kažem, kada god Evropa se pokazuje kao partner Srbiji, u celom periodu, govorimo o, ne znam, krizi, ono migranskoj, pa govorimo o vremenu onih poplava. Kad god je Evropa partner, raste proevropsko raspoloženje. Kad god Evropa na neki način okrene leđa, pa čak i na početak pandemije ili ovaj deo oko odnosa sa Rusijom. I stalno imamo neke rezolucije, izveštaje. Pogotovo sad u posljednje vreme, mi imamo pad proevropskog raspoloženja. To nije čvrsto raspoloženje. To raspoloženje će zavisiti od događaja koje prati, a ne, čak ne bih rekao ni od retorike koja prati, nego baš od događaja. Nešto što, jer ovo što sam video u podacima, to je uvek je bio događaj taj koji je izazivao rast ili pad proevropskog raspoloženja. Znači, ostaje nam da vidimo sad šta nas čeka, kakvi rezultati. Tako je. Hvala vam na razgovor. Molim. Gost Anjuga bio je Srđan Bogosavljević, konsultant u agenciji Ipsos Strategic Marketing.